da se više prašim. Ja ne znam, baš sam malo i plaću. Neće, kad ima drugi put, to ćeš vidjeti. Na neću mi kući. Se ne znam sasvim ne. Jeste li ti? Aha, jesam, ali su predaleko sad. Pa dobro, ne radi, tete se dođe. To kažu da su na Bežaniji to najbolji dreseri. 30.000 je kurs. Jesu, da, sad ne znam da su ono išao, ja sam bio graničar pa sam išao. Da, ne, graničar. Odvedemo je nadležne stanice na... Žarko, Žarko. Žarko. Hoćemo kod devojke. Hoćemo, ajde, ajmo. Kao šarki. Kao ajkula odmah. Drugi naziv ima. Šaro. Tako, da vidimo onaj tamo kakav je.